E sad, znate šta ide kad se dobro najdete? Neko će reći šoljica kafe da se razbudi. Kafa se pije vruća, sedeći bez nekog naročitog razloga. Tako zvuči jedna stara italijanska poslovica. Ipak, da li postoje ograničenje i koliko je šoljica tog napitka potrebno popiti tokom jednog dana? Kako da znamo da li smo postali zavisni od kofeina s obzirom na to da je takvih slučajeva sve više u modernom svetu? O tome danas razgovaramo sa doktorom Petrom Borovićem, kardiologom. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Hvala. Jel pijete kafu? Ne. Zato što znate da nije dobra? Nikad mi se nije dopadala. Ukus vam se nije dopadala? Ne. Ja volim voće, sokove, živim zdravo. Da, vrlo interesantno. Evo sad kad ste to spomenuli, meni je u stvari interesantan miris kafe. Sam ukus kafe i nije toliko interesantan bez nekih aditiva unutra. Za početak šećera, recimo. Preporuka je piti bez šećera. Kako ste mi rekli, vi pišete to poglavlje? Da, usput bavim se tim naukom i tako dalje. Znači, trebalo bi ljudima objasniti da je kafa za njih prijatna, ali da u suštini pravi probleme. Kofein je otrovna biljna baza, a ne volim otrove. A tu kupujemo. Kofein je i pesticid i insekticid. Biljka ga je napravila da bi se odbranila od insekata. I pošto je otrovni insekti, neću. A mi ljudi dajemo pare. Srbija dnevno daje negde oko 500.000 evra za kafu. 500.000 evra. Za cigare 4 miliona i nešto evra. Tako da smo mi jedna bogata nacija. Između ostale, sad smo pričali o protoku novca. Vrlo interesantno, kafa sada stiže sa gotovo svih kontinenta i čudni su i načini prerade kafe, između ostalo, kopi luvak koji onako ima... Da, strašno, iz Indonezije, iz fekalija, cibetke. Da. Vade se kafa, kao malo su fekalije promenile, pa ćemo mi to oprati. Zamislite vi iz fekalije, ali ta kafa, kilogram u Njorku, 700 dolara. To kaže ekstra kafa, a plava kafa i tako dalje, znači skuplje i ostale, iz fekalija cibetke. Koliko se zapravo kafa razlikuje kada stigne? Sad konkretno imate arabiku, pa imate, ne znam, onu kafu, ovu kafu. Koliko se razlikuje po sastavu? Da li mi možemo da osetimo to? Pazite, ne pričamo o ljudima koji imaju osetljivo nepce, nego neko ko je regularan korisnik, da li može da oseti razliku u kafi? Može, ali pravi se mešavina kod vas, ali najbolje oseti kad poremeti rad srca. Onda poče da lupa ili popili su. Ali pazite, 15% osoba može da pije naveče kafu, reaguju vagusom i kaže šta sad pričaš o kafi, ja dođem u 10 uveče kući i popijem kafu. I oni kad prestanu da piju kafu imaju zatvor, pošto stimuliše parasimpatikus. Ako bude pitanje, odgovorit ćemo detaljnije. Tako da nije korisna. Znači, pazite jedan podatak koji je meni čudan. Evropska zajednica stalno apeluje Komisija za zdravlje da se zabrani prodaja tih energetskih napitaka. A zašto? Pa zbog kofeina. Ne mogu da kažu nemojte kafu, svi piju kafu. Kaže, pa bar do 18. godine. Apeluje, naša štampa objavljuje apel Evropske zajednice. Oni to ne rade što vole nekog ili ne vole, nego što su posledice ozbiljne i ljudi kažu ne želimo bolesne, ljude koštaju nas. Zamislite samo taj podatak. Ili recimo trudnoće. Ja sam 19 godina pored redovnog posla, po pozivu klinike, bio i na ginekologiji, u timu ginekologa pripremi trudnice za porođaj, ali ona meni dođe u 9. mesecu. Kofein stimuliše jedan loš, napravi lošu igru u nekom centru mozga i vodi pacijenta, ako je potencijalno sklon da dobije parijsko istraživanje, da dobije epilepsiju. Što zamislite, dete na ovom počne se grči da pravi probleme, lekar kaže, znate, ima epilepsiju. Možda, verovatno, ne bi dobilo da nije pilo kafu. Mama pila kafu, došla do bebe, tako da to ne volim. Pogotovo što mi 35% trudnice i puši. Ako puši, sve se to pojača i napravi problemi. I pa se treći podatak. Ima jedan čaroban lek za pacove. Zove se mišomor. I sad, treba ubiti pacova, ali su jako pametni. Ne možeš da ga ubiješ. A treba mu dati nešto da pojede pa da ode, da ne ugine tu kod hrane. I ne mogu da nađu. U mišomoru ne smije staviti više od 2% otrova. I to je bio problem. I onda su se setili farmaceuti i dodali su kofein. I kad su dodali kofein, zato pušači kafa cigare, kad su dodali kofein, on pojede,
kofein deluje malo sa zadrškom, ubije ga, a ne ubije tu i onda pacovi ostali ne povezuju da je to zbog kafe. Čekajte, kako ste sad povezali? Kako je povezan nikotin sa kofeinom? Zato što to su vrlo sličnog efekta i nemate praktično pušača koji ne puši i ne pije kafu. Moji pacijenti kad ostave duvan, ako nastave da piju kafu, propuše. Jer kafa izaziva želju dok je pije i kad uđe u krvotok, jao što mi se puši, ne znam šta mi je, moram da zapalim, jao što miriše cigareta, daj mi jedan dim da povučem i tako se ponovo vraća. Tako da praktično ona pravi puno problema. Evo, rekli ste sad ako bude pitanje, ajte da postavimo pitanje, da li je kafa dobra, da li ima svoje dobre momente, da li ima dobrih efekata? Ma odlično, 500.000 evra. Da, dobro, osim finansijskog momenta za državu, jasno. Ali za naš organizam, da li postoji? Pazite, kafom se bavi jako mali broj lekara, u svetu se ljudi bave više kafom i sada se događa, naprimjer, nizak pritisak. I odmah lekar će mu kaže, ma popi kafu. A on kaže, ovo što je dobar lekar, ja volim, ja ću popiti pet ako treba. Kafa podigne pritisak, pošto je diuretik, kafa obori ga dalje. Primjer, najviše srčanih i moždanih udara imamo u ranim jutarnjim časovima. Zašto? Jedan od faktora, krv je najgušća, sklona je u grušku i organizam vapi za vodom. Zato mojim trudnicama kažem, kad dobijete bebu, čim dobijete, kad bude imalo godinu i pol dana, beba kaže, daj mama vode, mama skoči. Ko ti je rekao da piješ vodu? Začim piješ vodu, pokvarit ćeš doručak. Ne. Beba se ponaša odlično. Organizam vapi za vodom. I treba mu dati ujutru vodu da se krv razredi. Da ne bi došao do ugruška. Jedan od faktora, mnogih, pored ostalog i taj. I tu je problem. E sad, ako mama uvede dobre navike i ako ne pravi loše kod bebe, znači beba će biti jedan zdravo mlado stvorenje. Druga stvar, ako mama pije, recimo, paste, recimo, ono što nas zabrinjava, dojka. Rađene su istraživanje u svetu. Recimo, jel, 82% žena koje imalo bolne kržice u dojkama, kafa pravi te promjene u dojkama, imala bolne kržice. Kad su prestali da piju kafu, pazite dobro, 80%, znači zvaničan izveštaj, 82% žena je, ali posle dva meseca, potpuno se ozdravilo, promjena u dojkama nije bilo, a to nam postaje problem. Nama, recimo, problemi sa dojkama, oni teži, bili su na svaka 14. žena, pa svaka 12., pa svaka 10., pa svaka 9. Znači, jedan od faktora je kafa. Boston, isto centar za prevenciju dojke, isto istraživanje kaže, na jednom velikom broju pacijenata, da kad su prestali, ali trebalo da prođe VMA, naša VMA, znači, ljudi ne znaju koliko je to kvalitetno. Ja sam vojni predavač, ja sam civil, ali volim jako vojsku. To je izuzetno kvalitetna ustanova. I oni su radili istraživanje oko srca i masnoća. Tako da svet nauke se uključuje, ali možda javnosti nije puno poznato. Da kad se prestane, recimo, da pije kafu u tom našem vojnom eksperimentu, trebalo da prođe dva meseca i masnoće su u tom eksperimentu kod svih ljudi, bez ikakvih drugih promjena, trigliceridi i holesterol su pali na normalu. Da je samo taj podatak je vrlo značajan. Pazite, pola pacijenata nam umire od srca. 52%, 48%. I što je najgore, prošle godine 33.000 ljudi je dobilo moždani udar. I to mladih ljudi uglavnom, sve mlađi. 55.000 ljudi srčanih udar. E sad, hajde da ovo pronađemo. 1% vuče i kafa. Mada su tome nerado govorili, najviše se kafa pije u bolnicama. Sad čekaj, doktora ima vreme, ima hitan slučaj, on pije kafu. Znači, moramo nešto da promenimo, da potaknemo ljude da žive zdravo. Dok su zdravi, svi kažu, ma nema veze, neće mene. A kad se dogodi, onda kako mene? Otkud mene? Kriv je doktor, dao mi vakcinu. Čekajte, sad imate recimo slučaj na društvenim mrežama gdje se vrlo konkretno promoviše dijeta koja kaže da u jutarnjim satima treba popiti kafu i recimo limunadu. I da to izaziva. Da, evo, vi se već smete. I meni je bilo sumnjivo, ali znate, to društvene mreže su u pitanju. Međutim, neki doktori kažu da to zaista pomaže, pretpostavljam, evo, rekli ste da je diuretik i limunada sama po sebi izaziva, pretpostavljam, dodatno još. Ajmo kad smo kod toga sa druge strane. Zašto naše žene teško održavaju kilažu? Zato što piju kafu. Kafa pojača sekreciju želuca i ona je stalno gladna. Da se vratimo onom prvom problemu. Ljudi se probude ujutro, popili su kafu, a organizam traži vodu. A oni su popili kafu koja je diuretik. Kafa će izbaciti 7 puta više količinu tečnosti nego što je bilo u šoljici. Shvatite, kao kad ste vi bili žedni,
A ja kažem, ajmo na slanu pršutu. Čekaj bre, žedan sam. Nema veze, pićeš vodu sutra. I to nastane. Danas to sutra presud i nastaju problemi. Znači, još jednom, organizmu treba ujutru voda. Idealno je početi dan ne sa kafom, nego početi dan sa limunadom. Vraćamo se ovome. Kilaža. Kako kafa budi? Ja ne pijem kafu. Kako budi? Pa pojača lučenje hormona stresa. I zato je svet postao nervozan. Prvo kao, jao, super mi je sad dobro, onda postaje nervozan, praska viče, posvađa se, nešto sam nervozan, daj mi nešto za smirenje. Kafa pravi te probleme. Zašto? U čemu je stvar? 3 sata ispred buđenja, ako se budimo isto vreme, organizam da bi nam dao snagu luči kortizol. I mi se budimo, ako smo legli na vreme, raspoloženi. Ne treba nam nikakva kafa. Ljudi legnu kasno, izlučio se hormon stresa kortizol, popiju kafu, organizam je preplavljen hormonima stresa i to se ponekad zloupotrebljava u tim dijetama. Daj mu da malo hormona stresa, da to malo sagori, a to je loša metoda. Znači, mi hoćemo da se ljudi kreću. Idealno je ujutru da se popije čaša vode, da se popije limunada ili sok od paradajza ili ako hoće da se brzo probudi, u čašu vode staviti kaščicu meda, promešati i to budi kao jaka kafa. Nema štete. Srbija ima odličan med. Naš med se izvozi. Naš med od recimo, razno razni. Ljudi kupuju i izvoze, a mi ne idemo dovoljno meda. Nešto mi govori da ćemo imati razgovori sa proizvođačima kafe ili bar sa distributerima kafe. Naravno, to su moji drugari. Recite mi za kraj razgovora, koliko kafe treba, mislim, sad smo zaključili da ne treba, ali koliko kafe bi čovek mogao da unese u sebe? Koliko je, ne mogu sad... Organizam da, evo, ja ću odgovoriti, razumemo se. Zato što sve što ste izgovorili ide ka tome da kafu uopšte ne treba piti. Ja ne pijem. Sve što vas pitam koliko je normalno, koliko treba, zapravo imam već odgovor. Ne treba i nije normalno i nepotrebno je. Kolumbija fakultet kaže ovako. Organizam dnevno može da podnese 20 miligrama kofeina. Da nema štete. 20 miligrama. Jedna mala šoljica ima 80 do 120. Nesica 145. Znači, pravimo štetu. Proizvođači kafe su moji drugari i mi ćemo ne gajimo kafu, praviti zdravu hranu i Srbija će da bude izvoznik zdrave hrane, uzimat ćemo. Pa ste naše maline, naše kupine, naše jagode. Pa to je cenjeno u svetu. Malina ima elaginsku kiselinu koja štiti od raka. Kupine su, recimo, strašno važne za mozak intelektualaca, ne kafa. I zato Evropa kaže, ostavite Red Bull, guaranu i te stvari, nije dobro, uzmite sok od kupine, uzmite te stvari, budemo lepa nacija, zdrava, napredna. I još, ujutru, doručak, kuvana pšenica, malo ananasa zbog grudi žena, jer ananas je jako važan za grudi žena. Kad sam u Australiji, držim predavanje, kad je tema Australiji, kad bude ta priča na medijima o koliko su za grudi da ostanu visoke i lepe i tako dalje, desi se nezgoda da sutradan u Australiji ne bude dovoljno ananasa. Ne znam zašto, razmišljam. Doktor Boroviću, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Hvala i vama.